Dakle, neću ulaziti u to što brani jednog kriminalca i narkomana iz Žagubice koji je kolima jurio ljude po ulici, ali mi je interesantno nešto drugo. Pazite sad ovo. Da prosto neke stvari raščistimo šta se ovde sada događa i odakle one priče kako se mi plašimo i tako dalje. Kaže Aleksandar Ivković, jedan od politikolog koji podržava ove koji organizuju i zloupotrebljavaju tragediju koja se desila, kaže, kada režimi padaju na protestima, mora da se ispuni bar jedan od ova tri faktora. Da se vođe režima uplaše za svoju slobodu ili bezbednost, to je jedan. Da postoji mogućnost izbijanja oružanih sukoba, to je dva. I da značajni elementi režima otkažu poslušnost, to je tri. Kaže, trenutno u Srbiji ne važi ni jedan, ne dešava se ni jedan, ali oni rade na tome da prikažu da se nešto dešava. I onda imamo ovoga u Skupštini koji kaže, evo, vi se plašite, čega se plašite. Koliko ste puta čuli ovih nekoliko dana da se mi nečega plašimo, mi se njih plašimo, pošto smo inače jako plašljivi, pa se jako uplašimo kad nam oni dođu nešto da nam kažu. Dakle, ako se već ne plašimo, hajde da stvorimo utisak da se oni kao nešto plaše. I da se možda stvarno neko i zaplaši kad ih vidi, ali se to ne dešava. Sa druge strane, imate Šolakove medije koji direktno, ali najdirektnije, izazivaju toliku gnev i mržnju da je to strašno. Pazite sad, izveštaj odavde. Kaže, naprednjaci se potukli zbog para za odlazak na Vučićev kontramiting. Evo ga. To je, dakle, onaj lažov koji je slagao svoje pristalice da dođu sa njim na gazelu, eventualno svako može samo do toaleta i odmah da se vrate. Oni se ljudi vratili, evo njega tu. Dakle, taj lažov je izmislio ono što je izmislio, ministar demantovao, dakle, policijska uprava demantovala, ali Šolak nastavlja sa tim. Pa kaže Šolak dalje, kaže, Jovanov ispuštao čudne zvuke, Tepić otkrila nove informacije. I onda ide dalje. Dragi građani, primitivac, Milenko Jovanov vas pozvao na protest. Aplaudirala mu premijerka. Sramota na RTS u Skupštini, Marinika Tepić govori o Novaku Nediću, javni servis sklanja fotografije. Javni servis svima sklanja fotografije. Prvi Vučićev operativac iz SNS proteruje glumce iz Srbije, ako im se ne sviđa režim, neka odu negde drugi. Dakle, to je to. Podizanje temperature u želji da izazovu građanski rat. I to su te dve od tri činjenice ili tačke koje žele da ispune, ne bili realizovali ono što su naumili. Neće vam proći, niti vas se plašimo, niti ćete uspeti da podignete temperaturu dotle, niti će biti građanskog rata, niti će biti otkazivanja poslušnosti državnih organa. Šetajte do mile volje, slušajte ovoga koji vas zove na gazelu ponovo, nek vas prošeta negde drugo Beogradom ove nedelje, uživajte u tome, vaš fitness trener je